Opštinski odbor Pokreta obnove Kraljevine Srbije održao je konferenciju za novinare povodom nedavnih tragičnih događaja u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu i dan kasnije u Mladenovcu, u kojima je živote izgubilo ukupno 17 osoba. Cilj je skrenuti pažnju javnosti, ali i nadležnih organa da ti događaji moraju podstaći ozbiljne promene i nove korake. Ti događaji ostavili su na sve nas jako težak utisak i mogu samo da zamislim da ni jedan roditelj bilo gde, ne samo u Beogradu i Mladenovcu, nego u našem Paraćinu i širom Srbije, a možda i više od toga i dalje u regionu, jesu pomislili da li sam ja bezbedan, pomislili da li je moje dete bezbedno, šta lokalna zajednica čini da jednostavno se stepen bezbednosti postavi na takav nivo da se nemili događaji više ne dešavaju. Bez ikakve namere da politizujemo na bilo koji način ovu veliku tragediju. Naprotiv, naš pokret smatra da nije vreme za bilo kakve podele, već, da kažem, za jedno jedinstvo, to jest da najumnije glave u našem narodu smisle i osmisle način, daju predloge i da vidimo šta je to najbolje da se ovakve stvari više nikada ne bi ponovili u našoj zajednici. Paraćinski POKS predao je na pisarnici opštine zvaničnu molbu naslovljenu na predsednika opštine Paraćin, u kojoj je izneto nekoliko predloga daljeg postupanja. U cilju povećanja bezbednosti predlažemo konkretne mere koje bi hitno trebalo preduzeti na teritoriji opštine Paraćin. Pod 1. Obezbediti video nadzor svih školskih objekata 24 časova dnevno. Pod 2. Izvršiti inspekcijski nadzor svih objekata u okolini škole, adekvatnu udaljenost kladionica, kafana, igraonica i ostalog. Pod 3. Smatramo da opština treba što pre da se obrati Ministarstvu prosvete sa sledećim zahtjevom, znači ono što nije u ingerenciji lokalne samouprave, ali na čemu lokalna samouprava treba i mora da insistira. Zahtev za dodatno angažovanje odgovarajućih stručnih radnika za obezbeđenje u svim školama na teritorije naše opštine. Znači tamo gde Ministarstvo unutrašnjih poslova iz bilo kog razloga nema mogućnosti, ukoliko nema, da obezbedi adekvatnu policijskog službenika, ako je potrebno da se da odobrenje da se angažuje i privatno obezbeđenje. Pod B. Obezbediti pojačanu aktivnost diplomiranih psihologa i pedagoga u svim školama. To podrazumeva znači da jednostavno i dosadašnji psiholozi i pedagozi treba da vidimo šta su bukvalno učinili da, to jest i šta, znači koliko rade na tome, na prevenciji ovakvih događaja. Međutim, naš predlog ide i dalje, da mi pokušamo da i diplomirani psihologi i pedagogi koji su možda formimo neke udarne timove, ako je potrebno da vidimo koliko ih ima ovde uopšte na birovu, znači nacionalne službe za zapošljavanje, da pokušamo da zaposlimo te ljude u smislu nekih timova koje bi radili na prevenciji, znači da se ovo prosto ne bi ponavljalo. Dalje, da se ostvari neposredna saradnja školskih uprava i nadležnih institucija Republike Srbije, ovo posmatrate u sveobuhvatnom smislu. Što se tiče 4. obezbediti pojačanu saradnju stručnog kadra nadležnog centra za socijalni rad opštine Paraćin sa svim obrazovnim ustanovama u cilju blagovremenog otkrivanja postojećih problema koji mogu pokrenuti neželjene efekte. Ovo su neki početni predlozi koje je naš stručni tim osmislio. Mi smatramo, i zato smo namerno i ovo formulisali upravo, da ne bi, da kažem, izazvali ikakav otpor prilikom ovog slanja. Mi smo ovo naslovili kao molba, znači molba opštinskim organima da hitno preduzmu korake. Potpredsednik opštinskog odbora Pokreta obnove Kraljevine Srbije Miloš Tomić istakao je da dosadašnji rad paraćinskih škola nije negativno ocenjen, ali da ukoliko postoji problem sa manjkom psihologa i pedagoga u školama, nadležni treba time da se pozabave. Angažovanje prosvetnog kadra kao i psihologa, pedagoga koji su zaposleni u školi, po mom saznanju, takođe postoji. Ali je neophodno da opština zahteva, i zato smo podneli molbu, molimo je da u skladu sa svojim mogućnostima zahteva od nadležnih ministarstva u slučaju potrebe povećanja broja adekvatnog stručnog kadra
u školama, kada se pre svega odnosi na slučaj kadar koji će voditi računa o samim međuljudskim odnosima u školi i predškolskim ustanovama, jer su takođe izuzetno bitne za odrastanje naše mlade populacije i za razvoj čitave države, jer na njoj ostaje, na mladoj populaciji naša budućnost i zato moramo blagovremeno podneti na to više pažnje i akcenat baciti na to. Osim toga, neophodno je da takođe imamo jednu sinergiju između svih institucija koje na to mogu da utiču. Osim škola, to je Zavod za socijalni rad u Paraćinu. Ja nisam obavešten koliko je potrebno da se i tamo zaposli dovoljan broj socijalnih radnika, jer je njihovo angažovanje neophodno i neophodna upravo ta sinergija između školskih ustanova, između Zavoda za socijalni rad i naše policijske stanice. Ja se nadam da oni imaju dovoljno ljudi koji mogu da ostvare sve one potrebne radnje u ovom slučaju, ali za obezbeđenje adekvatne bezbednosti na teritoriji naše opštine. Ukoliko ne, molim da naša opština zvanično zahteva da se u Paraćinu uposli adekvatan broj stručnog kadra koji će moći sigurno da nam obezbedi jednu razvojnu perspektivu i sigurnu budućnost. Mimo ovih predloga i molbi, Radomirović se osvrnuo i na jednu od najavljenih mera vlade Srbije, a to je oduzimanje legalnog oružja građanima, sa čim ovaj pokret nije saglasan. Pominje se čak da će to biti na nivou 90 i nešto posto, otprilike tako su preneli svi mediji sa nacionalnom frekvencijom. Pokret obnove Kraljevine Srbije u celosti, a naravno i naš lokalni odbor ovde u Paraćinu, smatra da ta mera nije suvisla, da ta mera neće dati apsolutno nikakve rezultate, obzirom da zvanična statistika kaže da se samo 1%, da kažem, krivičnih dela u smislu ugrožavanja života i imovine građana u kojoj učestvuje vatreno oružje jeste 1% kad je u pitanju legalizovano oružje, 7% kad je u pitanju službeno oružje i čak 92% kada je u pitanju nelegalno oružje. Znači, akcenat mora da se stavi na oduzimanje nelegalnog oružja, a ne na oduzimanje legalnog oružja na koje imaju pravo, znači i sve uredne dokumenta naši građani. Radomirović je istakao da su namere pokreta da ne politizuje čitavu situaciju i zato je dokument upućen lokalnoj samoupravi naslovljen kao molba, a ne kao zahtev, i da je sve učinjeno sa ciljem unapređenja bezbednosti građana opštine Paraćin.